smo i planirali, ove godine ćemo otići na Beer Fest. Dejan Grastić, jedan od osnivača ovog čuvenog festivala, govorio je za našu televiziju o 18. po redu Beer Festu. Jutro smo objavili konačnu finalnu potvrdu datuma od 20. do 23. augusta u novonastaloj situaciji i vanrednim okolnostima uz neko kolegijalno usaglašavanje sa ostalim velikim manifestacijama u Srbiji smo probali i nadam se uspjeli nekako svi spakujemo u taj avgust mesec kada su sve neke bezbedonosne procene takve da virusa dosta pre avgusta neće biti i da ćemo moći da održimo festival u kom obliku još ćemo videti, ali kao što smo mi rekli pre nekih 10 do 15 dana, apsolutno smo spremni da ispunimo sve bezbedonosne preporuke koje će država uraditi, da smanjimo broj posetilaca, da povećamo broj sledećih mesta, da uradimo sve što je do nas, da se ljudi osjećaju sigurno, a da ipak malo ovo leto načinimo zanimljivijim Beograđanima i naravno svim gostima iz Srbije. Nadamo se i iz regiona da će moći da se uveliko putuje u avgustu. Na Ušću, 18. put, eto, nekako punoletstvo slavimo u vanrednim okolnostima, ali dobro, nadamo se da će biti sve okej. Ja lično znam da od ministra Ljajića, da ljudi koji vode taj turistički sektor u državu razumeju značaj manifestacionog turizma. On je toliko jasan, gde god odete negde u inostranstvo, neki koncert ili utakmicu, morate negde spavati, nešto pojesti, nešto popiti, to je sve. Svaki dinar uložen u neku manifestaciju se vraća lokalnoj zajednici puta 10 ili više. Oni to dobro razumeju, mi se nadamo da će u ovim, da kažem, vanrednim okolnostima dobiti tu neku koliko toliko optimalnu pomoć države koja je neophodna da ove naše, da kažem, velike festivale sačuvamo kako bi naravno u nekoj od naredne godine oni bili sve bolji i bolji, kako bi opstali na kraju krajeva. Pravila, pravila, da bi me udavila. Kojih ćemo se pravila morati pridržavati prilikom posete Beer Festu? Nemamo još uvek ništa konkretno. Mi sad smo čuli informaciju da kreće uskoro za dve nedelje fudbalski mečevi sa nekim distancom od jednog metra između posetilaca. Ja se iskreno nadam da će to nestati do avgusta, ali kao što rekoh, mi apsolutno možemo da festival smanjimo, smanjimo broj posetilaca, da sve uradimo od ulaza do samog boravka na festivalu, da ljudi se osjećaju bezbedno, da uživaju u dobrom pivu i dobrom rock'n'rollu. Puno u celom svetu sve zaustavilo. Znači, hoteli, manifestacije, ugostiteljstvo. To je naravno avio saobraćaj. Tako da smo, nažalost, tu u vrhu onih delatnosti koji su najveću štetu pretrpeli. Mi pokušavamo, kažem, da izvučemo neki maksimum iz novonastale situacije ovde. Oktoberfest u Nemačkoj je otkazan, ali ljudi ipak zaboravljaju da je to 7 miliona ljudi u zatvorenim halama. Ne znam, možda ljudi ne znaju. Mi smo ipak ovde open air. Računamo na ove regionalne turiste, ne toliko sa drugih kontinenta. Vidimo da je sad nekako se korona presela na južnu hemisferu. Tih ljudi neće biti ovde. Ograničit ćemo se na ovu našu domaću i regionalnu publiku i stvarno mislim da će biti bezbedno što se tiče samog festivala i održanja. Verujem da razmišljate koje ćete pivo piti na ovogodišnjem Beer Festu, koga ćete slušati. A evo da čujemo šta gospodin Grastić kaže tim povodom. Još uvek ne znamo tačno, prosto i dalje su te vanredne okolnosti. Ne znamo koliko će moći ta regionalna scena da putuje. Ja se nadam da hoće, mislim i na te bendove iz XU regiona, ali mi se uvek trudimo da napravimo neki dobar presek rock'n'roll bendova, što se kaže, od Vardara pa do Triglava. Ranije godina smo imali ta neka veća imena iz inostranstva, sada to neće biti, ali prosto mislim da je ipak najvažnije da se festival i svi drugi festivali održe, jer sasvim izvesno da dosta veliki broj naših građana će ipak preskočiti neko more ove godine, tako da im napravimo malo leto zanimljivijima i da malo taj
manifestacioni turizam koji je jako bitan za svaku zemlju pojačamo. Tu ima, mi smo radili, to je Exit, radili smo i neka ta istraživanja da su to stvarno neki milioni dolara i eura direktno ekonomskih benefita koju ti turisti dolaze, ali kažem, taj neki drugi segment je da ne treba zaboravimo da je ta poruka koju mi odavde šaljemo nekako nemerljiva, ona nema cenu, da smo mi ono gostoprimljiv narod, želji druženja, interakcija sa svetom, tu poruku koju će strani turisti uvek ponesu kad odu sa Beer Festa, Exita, Nišvila, je nešto što ne možemo izraziti u novcu. Tako je svuda u svetu. Ja mislim da za zemlju koja, pored svih naravno kulturnih stvari koje treba videti od muzeja, galerija, mislimo da taj festivalski turizam je nešto što je u ekspanziji u celom svetu bio do korone, a ja se nadam da će vrlo brzo i da se nastavi. Dok razmišljamo o merama kojih ćemo se morati pridržavati prilikom posete Beer Festu, razmišljajte o odmoru, gde ćete otputovati ove godine i šta ćete to videti u našoj lepoj Srbiji. Mi se već sutra vidimo u isto vreme na istom mestu. Gledajte Balkan Trip.